Za učenike trećih razreda osnovne škole Ivan Gundulić priređena je demonstracija pripreme obroka po principima pravilne ishrane. Akcija je realizovana u okviru kampanje Oktobar, mesec pravilne ishrane, koja se u našem gradu sprovodi od 2001. godine. Zajedno sa Batutom, Institutom za javno zdravlje, je grad Novi Sad i sve predškolske i školske ustanove učestvuju u tim akcijama, gde se pokušava skrenuti pažnja na pravilnu ishranu, na sve zdrave načine života i koliko je to važno za budućnost njihovu, da budu pre svega deca i čitave nacije, da budu zdravi, da što manje koriste lekove, a sve više da se pravilno hrane i na taj način da se izbegnu razne bolesti. Prevencija je najvažnija i nauka i umetnost da se spreče bolesti. U Institutu za javno zdravlje Vojvodine, koji učestvuju u planiranju i kontroli svih obroka koji se nude u ishrani dece predškolskog i školskog uzrasta, navode da je zdravstvena bezbednost hrane u tim ustanovama praktično zagarantovana, te da im grad pruža neku vrstu sigurnosti i saradnje sa stručnjacima koji mogu da kontrolišu bezbednost tih obroka. Po pitanju kvaliteta uvek ima prostora za unapređenje i mi iz tog razloga pokušavamo da apelujemo na predškolsku ustanovu i na sve škole koje različito planiraju i realizuju ishranu svaka za sebe, da prilikom planiranja tendera koji su obaveza po nekim drugim zakonima ugrade kvalitet namirnica kao značajni momenat u realizaciji tendera. Hranu su za osnovce pripremali budući kulinarski tehničari, učenici Srednje ekonomske škole Svetozar Miletić, po receptu lekara, specijalista higijene iz Instituta za javno zdravlje. Pripremali smo voće, povrće, naravno salame, sireve, kako deca vole. Zatim, po meni zdrav obrok treba da se sastoji iz što više boja, što više ukusa, različitih namirnica i treba, naravno, najvažnije od svega da bude sezonsko voće povrće i da budu proizvodi sa naših prostora. Đaci su, osim degustacije zdravih obroka, čuli i zanimljivo predavanje o zdravlju koje ulazi na usta. Ja sam naučio da se treba hraniti umereno, da ne treba preterivati i da se treba hraniti uglavnom zdravim stvarima. A što su te nezdravim stvarima? Čokolade, bombone i tako dalje. Zdrava hrana su zdravi obroci, obroci koji mi jedemo za doručak, ručak, užinu, večeru i užinu. I ona je ukusna i ima mnogo zdravih materija i to našem organizmu prija. Da se mora zdravo hraniti. Koja je hrana? Pa jaje i salata. Voće. Povrće. Zdravi začini. Najviše sam naučio o zdravoj ishrani koja je jako bitna zbog našeg života. Voće, povrće, vitamini. Vitamini su isto bitni i tako dalje, minerali. Uprkos merama prevencije prema istraživanjima zdravlja stanovništva Srbije koje je rađeno 2013. godine, za oko 3% povećan je broj gojazne dece u odnosu na istraživanje iz 2006. Da li će ovakve i slične akcije ipak imati pozitivne efekte ili ne, pokazat će naredno istraživanje koje bi trebalo da bude vršeno za oko godinu do dve dana.